Javna preduzeća nisu radila svoj domaći zadatak. Poslovodstva većine javnih i državnih preduzeća u restrukturiranju nisu do 31. januara prošle godine nadležno ministarstvo privrede dostavila predloge poslovnih planova za ovu godinu radi dobijanja saglasnosti, iako su bila obavezna da to učine. Kompletno obrađene poslovne planove javna i državna preduzeća treba hitno da dostave ministarstvu privrede najkasnije do 25. januara tekuće godine. Predlog ministra